Bože, kako je teško na ovoj planeti skupiti 11 bosanaca koji su se raštrkali po svim kontinentima. To ja jako dobro znam, jer kako i meni bilo teško skupiti 11 pravih nogometaša, tako ja se nadam da ćete imati sreću da iskupite i napravite film kakav ovaj narod priželjkuje. Hvala vam. Misli negdje teku u daljinu.